Prvi po redu konkurs namenjen pre svega inovacijama i digitalizaciji u okviru poslovanja ženskog preduzetništva i privrednih društava čiji osnivač i rukovodilac žena uspešno je okončan. Podsticaj na sredstva u ukupnom iznosu od 25 miliona dinara dobilo je 128 žena preduzetnica. Mnogo će nam značiti i uložit ćemo ih u marketing i neke inovacije. Bavim se pružanjem računovodstvenih usluga i poreskim savjetovanjem i sredstva će biti utrošena za nabavku nove opreme. Za kupovinu 3D štampača ćemo uglavnom koristiti da bi mogli da se bavimo modeliranjem, da unapredimo našu struku. Od 25 miliona dinara, 22 miliona je opredeljeno za kapitalne subvencije za 106 preduzetnica i 3 miliona za tekuće subvencije i 22 preduzetnice. Ideja je bila da se one tehnički osposobe u smislu računarske i komunikacione opreme, ali i da izrade svoje sajtove kako bi mogle da izađu i preko socijalnih mreža ili interneta na tržište. Takođe, dodeli smo određen broj kapitalnih subvencija za nabavku mašina, opreme i repromaterijala. Konkurs se pokazao kao jako uspešan. Prema rečima potpredsednika Đokovića, sa ovim konkursom nastavit će se i u narednom periodu, kada će za ove namene biti izdvojeno još više sredstava, pa se očekuje da se već u februaru u razvoj ženskog preduzetništva uloži novih 40 miliona dinara.